Pogodite posao ove osobe. Da li većinu vremena provodite u kancelariji, na terenu, kod kuće ili negde drugde? U kancelariji pretežno. Koji alat ili tehnologiju najčešće koristite u svom poslu? Računar. Koliko je vaša pozicija ugrožena automatizacijom? Jako malo, možda neki 15%. Koliko imate slobode kretanja? Poprilično, pošto nismo isključivo vezani za kancelariju, mada se, da kažem, posao manje više odnosi na kancelariju, ali možemo da radimo remote od kući, tako da. Koliko je vaš posao kreativan? Možda neki 50-50, pošto su uglavnom radnje defaultne, tako da, eto. Da li je vaš posao više orijentisan ka radu sa ljudima, podacima ili nečemu drugom? Pa definitivno sa podacima. Koliko ste srećni i ispunjeni dok radite? A iskreno, poprilično, pošto taj sam posao koji mene ostvaruje, tako da, definitivno da. Koliko dobro može da se zaradi? Ja sam prilično zadovoljan, tako da, solidno. A koje su mane tog posla? Zahteva neko određeno vreme provedeno za računarom, pa u tom smislu može biti malo, u nekim trucijama monotono ili da kažemo, zahtevamo, da kažemo, potrebno neku aktivnosti van samog posla kako bi telo ostalo u nekom zdravom, kažemo, duhu i stanju.